Kako ste mi, šta ima? Evo mi se vidiš, grijemo ovako, pa što je hladno. Ali pogledajte, ovo i čarape su nam. Neka se suše kad nema gdje, kad je zima. Ja. Znači, danas pravimo, neko rekne lutma, reko nutma. Znači, pravimo lutmu sa... sve na kaške se broji, znači 12 jaja. 12. Hajde, čarač. 10. Da, nešto smo jednako. Kako to ide, onaj sporo? Dobro. Baš ide sporo. Kutija. Pa sad će ići brže, dok se... Dok uzmem jaje, čekaj. Pa, ljudi, znači, ovo smo vam pokazali. Ovo smo kupili kutiju za ona jaja. Jako je super. Baš je dobra i dobro ono posluži, tako da, eto. Ali nismo mi kupile samo jednu. Kupile smo, vidite, i ovu gdje je kokoška nacrtana. Eto. Ne, kokoški, bez kokoški. Da kokodaka i bez. Aha. Vidite, kokoda, ništa ne daje ni jaje ni ništa. E, sad ćemo. Dobro je, sreća, ja gledam da mi nije reko upalo. Gdje uključi mi tamo, ti do reču sivot. Mikser. Dobro, izvuka, tovi. Znači, stavili smo 12 jaja. Stavljamo, ovdje ima 12 kašika šećera. I ovaj jedan vanilj. Ćemo staviti. Tako. Sada će dobro miriti. Thank you.
si malo sam da jedem i pao svega. Brata se ladna dora. Neći je. Dodajemo 12 kapljica ulja. Sad ćemo pomalo brašno, jer je i prašak unutra brašno. Ostav to sve. Moramo ovako pa ovako, pa to pršće. Da ćemo kašikom to drugo. Dokle ćeš sad to mučiti? Što se tiče ovoga, s ovim dosta. Eto. Znači, dosta je sa ovo. Sad ćemo ovako. Ćemo napraviti jagdu, jer jagda ide ovdje. Pa ćemo onaj i to uhvatiti. Hoćem. Može. Evo vidite kako je Mašava lijepo tijesto. Evo ga, evo ću ga. Sad polako istresat.
ovo nije prljavo. Da ti isključi mikser. Što sad ovo preknem da nam ovo bude prvi dio? Preknem to, sad ću ja praviti. Evo ovo sad, znači idemo, nosimo da se peče.